Okupili smo se danas ovde da obeležimo u duhu naše tradicije i našeg naroda zavetnu slavu opštine Zemun. Moramo se setiti svih naših predaka, svih njihovih mudrosti i istorije i svega onoga što su nam ostavili, a na nama je da nastavimo na tom putu prosperiteta u kome se nalazimo kao država i da podržimo sve one ljude dobre volje koji hoće, znaju i umeju da naprave život dostojnim čoveka, život dostojnim 21. veka, da istrajemo u svemu onome što radi Vlada Republike Srbije, praveći put ka jednom zdravom, normalnom društvu u kome se svi nalazimo. Mislim i mogu da kažem da je opština Zemun dobar primer za sve to. Još jednom hvala vam, želim da vam čestitam našu slavu